Srbiji? Ajmo samo da rešimo ovo pitanje. Za vas su Crnogorci Srbi ili ne? Crnogorci su ono što oni kažu da jeste. Svaki čovek je ono što on kaže da jeste. Ale, dakle, sa Hrvatima kad imam ovu raspravu tipa Ustaše i tako dalje i neko kaže, evo Šešelj, vi ste rekli da on sve Hrvate kažu da su Srbi. Ne, ne. Oni su ono što oni kažu da jesu. Da li su oni poreklom? Naravno da neko se zove Jović i Jovanović da je poreklom Srbin. Naravno da je njihov centar for glavni sad i sjajan igrač Bruno Petković da je poreklom Srbin. Pa ne može da bude nikak Hrvat. Ali to su njegovi dedovi rešili i to je njegova stvar. Ja se u to ne petnjam. Ako Crnogorci, bez obzira što su oni bili 1908. godine, 98% izjasnili se kao Srbi, danas koji god Crnogorac kaže ja sam Crnogorac, ja skidam kapu, majstor je to u redu. Ali nemoj da ulaziš u raspravu o tome i nemoj da otvaraš nacionalno, pre svega srpsko pitanje, jer njima je današnje crnogorstvo zasnovano na antisrpstvu. Da. Ja sam pre, koliko ima, 5 godina napisao, ne damo vam djedove. Znači, možete budete šta hoćete, ali nemojte da negirate da su vam dedovi ili pradedovi neki se izjašnjavali kao Srbi. Sad sam bio dole pre mjeseci nešto dana i čovjek kaže Crnogorac. Ja mu kažem, na koga se pozivaš? Kako veli misliš? Na tradiciju, na Crnu Goru, na ovo, na ono. Rekao, na Njegoša. I onda stane tu. Ne možeš rekao, na njeg da se pozoveš jer je bio Srbin do neba. Na Marka Miljanova ne možeš. Na Crnojeviće ne možeš. Možda se pozoveš rekao na Đilas. Imaju problem taj, ali ja ne mogu da kažem da je meni žao Crnogoraca. Ako hoće, to je njihova stvar, neka idu. Samo ukoliko nastave ovim putem, Crnogorci će završiti kao katolici. Jer njihova crkva neće biti primljena u bez obzira da li ova Mirašova ili nova nekakva koju najavljuje, neće biti primljena u Savez pravoslavnih crkava. Nikada neće biti primljena. A ona šta u tom slučaju može? Ne može da bude sama Aleksandra. Ona će da ide prema Uniji, odnosno grko-katolici, kao prelazno rešenje i na kraju će biti Crnogorci katolici.